Dobro vam jutro, poštovani gledaoci. Počinje vikend jutro, doduše ovog jutra malo kasnije, ali nadam se da ste se dobro naspavali. Vreme je upravo da uključite i da ostanete na kanalu Happy televizije, jer smo vam spremili zaista fantastične stvari. Guto, dobro jutro. Dobro jutro, Aleksandar. Šta smo sve to spremili danas i o čemu ćemo pričati? Pa izuzetne teme su izuzetnim gostima. Jeste, ekskluzivne teme i informacije. Negde oko 10 časova otkrićemo i strašnu istinu o jednom događaju koji je potresao celu Srbiju, ali počinjemo naravno sa štampanim izdanjima. Ovog jutra sa nama Dejan Miletić, Centar za proučavanje globalizacije. Dejan, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, Aleksandra, nastavi da blistaš. Hvala. Pored pute, to nije lako, ali uspevaš. Hvala, mora. Crveno na radost uvek. Zoran Milosavljević, stručnjak za međunarodnu politiku i bezbednost. Zorane, dobro jutro, dobro nam došao. Očekujemo i Biljanu Šahrimanjan-Obradović, predsjednicu Jermenske nacionalne zajednice u Srbiji. Guto, šta počinjemo? Puno je tema bilo. Prvo, ovo što je vrlo značajno, to je telefonski razgovor predsjednika Vučića sa predsjednikom Rusije Putinom. Kad god je nešto problematično, Vučić... Da, Guto, dosta su važni ti, u stvarnom svetu, ti direktni odnosi. I to mi možemo da nekad previdimo, čini mi se. Ali kada vi imate otvorenu vezu sa jednim od moćnih državnika, kao što je ovog slučaju Putin, Si ili, ne znam, Makron ili... I da vas lično uvažavaju. Ili sad Bajdenom, nisam siguran koliko je to moguće na ovaj način... Ako ga Bajden nije zaboravio zbog demencije. Ali to je da savremena politika, međunarodni odnosi, teško su zamislivi bez tih ličnih relacija. Jer je tako jedino to poverenje graditi moguće. Jer šta se dešava? Dešava se da u svetu imate jedan sukob velikih sila, gde oni ako nemaju lični odnos sa trećim zemljama, oni teško uvek očekuju neki manevar, nikad ne znate do kraja da će se realizovati ono što dogovorite itd. Tako da uspostavljanje tih ličnih odnosa u savremenom svetu je dodatno značajno i mene raduje ta otvorena veza sa predsjednikom Putinom, posebno u ovo vreme gasne krize i energetske generalno, da se razumemo. Politika je ipak pragmatična i važno je da na pravi način iz ove krize izađemo, a ja vidim, Boga mi, dole po Kosovu i Metohiji, gde mi, nažalost, nemamo ingerencije, restrikcije su najveće. I situacija alarmantna. Oni jedni drugima prebacuju i kažu, uzimaju iz Srbije po 620 evra struju i tako dalje. Ko njih se to bavi u medijima? Ja ne znam detalje, ali hoću da kažem... Ali jedan od detalja je vrlo značajan. Evropska komisija za energetiku, elektrosisteme, zapretila je kosovskom energetskom sistemu, jer oni mogu da naruše kompletan sistem svojim delovanjima. Pa, naravno, i oni će verovatno ucenjivati Evropsku uniju da uzmu novce dodatne, da te troškove koje oni imaju Evropska unija podmeri, ali mi znamo te prakse. Tamo nema rešenja, nema odgovora ni na jednu krizu. Postoji samo produbljavanje bilo koje druge krize. Tako da, nažalost, to je naša realnost, ali eto, mi koliko možemo, gledat ćemo da pomognemo svima u regionu, ako možemo. Jer ovo je situacija u kojoj zaista energenti su izuzetno skupi i morate da vodite ozbiljno računa kako pomoći, recimo, Republici Srpskoj, kako u Crnoj Gori, kako na Kosovu i Metohiji, koliko, gde možete, šta možete i naravno da ne dozvolite da mi imamo restrikcije. Tako da je to, čini mi se, i šansa za Srbiju da ojača svoju poziciju koliko uspemo, eto, uz pomoć gospodina Putina ili nekog trećeg, da dodatno pojačamo našu energetsku energijske kapacitete. Da, također je bilo reči i o isporuci, odnosno Vučić je zahvalio Putinu na isporuci protiv oklopnih raketa Kornet. To je jako značajno za nas i to je jedan od najboljih i od najnovijih sistema odbrane. Tako je. Evo, to je samo jedan nastavak tehničke saradnje između naše dve države. Kornet je, evo sad u svetu, da ulazim baš u taj deo vojne analitike, ali je da kažemo da je najbolje trenutno vođena laserski raketa protivoklopna. Dakle, veoma mobilna, može se čak staviti i na letelice. Kod nas će se raditi sa našim proizvodom, znači našim oklopnim vozilom Miloš.
kako kažu, jedan tenk, jedna raketa. Dakle, probija čak oklop do jednog metra. Dakle, to je nešto što se sada zapravo... 110 centimetara. Jeste. Uči se polako, normalno, posle skladišnja i polako uvođenja u našu pešadiju, zapravo desiti u ovom periodu, tako da je to izuzetno pojačanje svemu onome što je u prethodnom periodu smo zapravo podigli kapacitet naše vojske. I raduje me da je to tako i što kažemo, idemo dalje. Čeka se dalje unapređenje naših jedinica. I prosto, eto, to je između ostalog, ne znam da je to rečeno isto u medijima, već dugo jedna saradnja između Rusije i nas. To je taj, što kažem, rezultat koji je usledio. Dakle, volio bih da vidim i još više domaće proizvodnje. Znači, to je ono što ja kažem, sve je to lepo i fino, ali što više domaće proizvodnje, da se vratimo, ajde kažemo, na jedan period kada mi imamo kapaciteta, imamo svega, ali ajde da vidimo kako će se odnositi te dozvole. Obično i znamo da velike sile dozvoljavaju proizvodnju, ajde kažemo, tih određenih borbenih složenih sistema. Pa eto, u narednom periodu, što kažemo, samo podrška, idemo dalje. Ali u tom kontekstu samo da dodam da je predsjednik Vučić najavio preko 200-250 miliona evra godišnje ulaganja, odnosno kupovinu naoružanja od naše namenske industrije, što je veliki zamajac dodatni. Reč je, pomenuo je Zoran Miloša, gde će korneti biti na Milošu praktično montirani. Ali mi imamo, znači, kontinuirano jačanje naše vojne industrije. To je taj sistematski pristup. Naravno, potpuno se slažem sa Zoranom, ako možete što kompleksnije vojne sisteme da pravite, to ste autonomniji, to ste i snažniji. I ja verujem da je to jedan proces strateški sagledavanja, ali znate, ta batina koja se zove vojska u ovom međunarodnom slučaju, međunarodnim odnosima, je dobro da nikad ne bude izvučena i mi se borimo za mir, za stabilnost. Ali kada ona stoji tu pored vas, pa znate, pa mirnije spavamo, pa nije to jednostavno, pa nije isto kada u okruženju svako može da mišiće vam demonstrira preko vojnih kapaciteti, a drugo je kada... Pogotovo ako su tu tradicionalni srpski prijatelji. Tako da, to je preduslov stabilnosti, da, što je pod navodnicima tradicionalni, kao što smo vidjeli Milanović kako se ponaša na prostoru Kosova i Metohije i tako da je, kakav bezobrazlog i drskost. Pa šta oni misle da mi to zaboravljamo posle? Pa to ne može tako. To je takav jedan beskrupulozni odnos. Drugo je diplomatskim rečnikom i drugo je postavljati se kao neko ko želi da pomogne ili da zbliži ili da neutrališe konflikte. A treće je kad pojavi se tako neki tip kao što je Milanović, koji nema nigde, nije stvorio ni jednog dodatnog prijatelja, sem neprijatelja Hrvatskoj. Između ostalog, on šteti i svoje tamo državi. Ali kad dođe i ponaša se kao da je to njegova teritorija, kao da on nešto odlučuje, kao da on nešto tu i tako da je, ma to su zlikovci jedni, ja nažalost moram to da kažem, žao mi je što to moram da ustvrdim, ali umjesto da gradite stabilnost i mir u regionu, vi postičete treće strane da se ponašaju brutalnije, bezobraznije i tako da, i na kraju one da plate ceh, jer taj Milanović će da ode kući i otiće u penziju, zaborav, nikoga se neće ni sećati, a ostaće ti konflikti nerešeni i ostaće potencijal da ljudi troše svoje resurse, energije, vreme, živote. Za šta? Za koga? Za Milanovića i stiče tamo posle. Upravo sam to htio da kažem. Mislim, Srbija je vojno neutralna, nezavisna, suverena država i veoma je bitno da mi našu vojnu industriju jačamo. Upravo se to pokazalo i u mnogim, ajde kažemo, sukobima. Nažalost, mi smo uvek na neki način bili uvučeni, ne našom voljom, ali smo, eto, morali da se branimo. Znači, uvijek smo se branili. Dakle, moramo da jačamo našu vojnu industriju, ne da bi bili kako većinom, ajde kažemo, određene zemlje u okruženju govore da smo mi agresori, ne, nego upravo da bi sprečili... Tradicija nam je baš onako agresivna. Mislim, toliko mi smo napali u našoj istoriji. Kada je bilo reč o ovom naoružanju, oni su govorili da mi prizivamo i na rat. Vidite, ako stoji ona izreka, ako si za mir, onda se spremaj za rat. Tako je. Vidite, upravo, evo, pogledajte, pre koliko samo godina mi nismo imali jedan avion koji je samo leteo. Evo, ja sam se baš posle
školu inostranstvo vratio i prosto sam bio zatečen naša vojska je spala. Dakle, ovo je definitivno jedna velika, aj kažem, jedno priznanje državi koja je prepoznala, kako kažu, jaka vojska, jaka država. Dakle, ne može se bez toga. A zašto trebamo težiti našem domaćoj proizvodnji? Pa zato što, pored toga što ćemo stvarati i jačati naše vojne snage, imaće mogućnost iz izvoza. Znači, ekonomija će rasti. A druge strane, ne daj Bože, pa da kažemo, sukoba i svega. Pa naša proizvodnja, mi lako možemo unaprediti, mi možemo lako rešavati sve te tehničke stvari. Evo danas vidimo da je tehnologija samo takva i da bukvalno svakog meseca se menja. Ali zamislite što više naše proizvodnje, pa mi kontrolišemo to. A znate kako, kad se uzme oružje sa strane, to jeste dobro, mi moramo to raditi sad u ovakvoj situaciji, ali opet, najbolje kontrolišite svoje oružje, mislim da sam tu bio jasan. Apsolutno. Gospođo Obradović, kako vi gledate na to? Pa, narod ne treba da se brine, jer moramo da podsjetimo da onaj ko gradi autoputeve i otvara fabrike, daleko od toga da se sprema za neki rat, ali sa druge strane, naravno... Đilas i Marinika imaju program protiv, o tome ćemo da pričamo. Pa dobro, oni imaju sve za protiv. Oni su samo za protiv i oni su opozicija ne u stvari. Ali ono što jeste činjenica je da što imamo savremenije naoružanje, to smo naravno jači i apsolutno treba naravno da se okrenemo ka našoj industriji, jer neke vodeće svetske sile upravo od nas kupuju naoružanje. Ali ja sam slušala vojne eksperte i eksperte za upravo ovakva naoružanja, da smo u stvari napokon sada dobili barem nešto što je novije proizvodnje iz Ruske federacije, jer smo svedoci da smo prethodnih godina, to je kupovali, ne dobijali, da se ispravim, kupovali smo naoružanje od Ruske federacije koje je itekako zastarelo i koje je itekako treba mnogo novca da se uloži da bi se u stvari stavilo u funkciju. Dok druge zemlje, vodeće svetske sile poput Sjedinjenih Američkih Država i Izraela, oni imaju najsavremenije vojne naoružanje što se tiče tehnologije koju je gospodin Zoran spomenuo. Ta tehnologija ide u korak sa 21. vekom, čak i mnogo dalje. Sad se predviđa da će biti toliko savremeno da apsolutno naoružanje iz Ruske federacije neće moći da detektuje pogotovo te PVO letelice, jer smo na pojedinim terenima u stvari vojnih... A nekako uspe smo 99. godine i pored te stealth tehnologije najnovije, upravo sa ruskom raketom oborili dva, odnosno jedan smo oborili, drugi ozbiljno oštetili F-117 i to je bilo. Dobro, niko ne kaže da je loše rusko naoružanje, ali postoji itekako savremenije vojna naoružanja koje su daleko ispred u svakom mogućem smislu od Ruske federacije, jer na pojedinim ratištima smo bili svedoci da njihovo naoružanje apsolutno nije ničemu poslužilo, čak što više, samo je naštetilo tim zemljama kojima su godinama unazad kupovali njihovo naoružanje, jer znamo šta znači kupiti naoružanje od Ruske federacije, šta znači kodovi u stvari u vojnom naoružanju kada imate nešto što potiče iz Ruske federacije, da vi to apsolutno ne možete da koristite trenutka kada kupite, pa u narednih minimum 5 godina, ne možete da koristite to naoružanje bez njihovih kodova koje oni daju. A bili smo svedoci da na pojedinim ratištima oni nisu dali te kodove i kako su te zemlje završile, na primjer. Da, to je vrlo važno. Hvala koleginici Obradović što je skrenula malo i na tu dimenziju tehnološku, ali ja bih podsjetio samo gledoce, mi smo uzeli Mistrale recimo od Francuza, pa onda smo Airbusove, neke helikoptere, da bome, isto kupili. H-145. Sa Izraelom imamo oko bespilotnih letivica isto određenu saradnju i tako dalje. Hoću da kažem, naravno, zna se ko su lideri u tehnološkom smislu i ja to se podrazumeva, ali mi moramo da imamo u vidu recimo da Hrvatska malo pa nešto se direktno suprostavlja srpskim interesima i pokazuje jednu agresivnost koja nije ni prirodna ni njima dobra, ali se to registruje. I u tom smislu mi opet moramo da imamo, da vodimo računa, jer dobiti tu tehnologiju sa zapada opet je rizično, budući da je Hrvatska njihov direktni saveznik. I onda
vi ne možete, baš o tim kodovima kad pričamo, moguće da baš ta zapada, ta tehnologija ne profunkcioniše u odnosu. Govorim, znači mora da se tu miksuje, mora da se pažljivo to radi. Ja mislim da to naša država radi, a da se razumemo, mi imamo solidne odnose sa Izraelom, ja bih volio da oni nisu priznali Kosovo kao nezavisnu državu, to bi mnogo više značilo za razvoj daljih odnosa, jer ovako je neka doza i nepoverenja kreirana, jer su prosto kakvi oni interese mogu da imaju da im je Kosovo bliže nego Srbija, posebno ako imaju zapadnu obalu, imaju probleme oni sa tim svojim delovima teritorije. Znači oni uvek imaju opravdanja da ne priznaju jer imaju slične probleme često puta. Hoću da kažem zašto mnoge države nisu Mađarske priznala Kosovo kao nezavisno u nekoj fazi kada je pritisak bio visok, kada je njima to važno bilo kao državi i tako dalje, ali mi imamo izuzetne odnose. Ali šta hoću da kažem, ovde se radi da je prosto Izrael jedan dogovor koji je imao s nama pretočio u kontradogovor i naravno sad neko vreme mora da prođe da se to poverenje ponovo povrati. To nisu dobri procesi. Ali šta hoću da kažem, osetljivost vojne industrije i osetljivost svega što se radi na vojnom planu je vrlo visoka. Ja prepoznajem da naša država i vojno rukovodstvo odlično to razumeju. Tako da korak po korak, naravno, bez tehnološkog razvoja nema napred, ali ne treba malo idealizovati ni jednu ni drugu stranu. Kod nas ja često puta ga, kaže Rusk, evo, ne znam, i Putin voli to da kaže, najbolje na svetu imaju, ne znam, ovo ono. A onda, s druge strane, ovi drugi kažu, kao mi imamo te tehnološke neke sisteme. Prosto ne treba fetišizirati, ideologizovati bilo šta. Cela ideja je praktično kako izbalansirati te vojne resurse i prilagoditi našem području, našim mogućnostima, potencijalnim neprijateljem, izazovima, bezbednosnim, kako se to kaže stručno, i onda tu balans naći. Tako da preterano vezivanje ni sa jednom stranom, slažem se, nije dobro. Ja bih samo zaokružio ovde, upravo cenjeni kolege su to lepo isto dodale. Baš u mom izlaganju prethodnom sam rekao da trebamo da razvijemo svoju domaću vojnu industriju. Iz tog razloga nisam obrazlagao dalje kodove i sve ostalo. Upravo zato, jer vidite, mi smo nezavisni vojno, neutrali smo, zapravo i to moramo ostati. Dakle, moramo praviti, naš vojni vrh, to zna i državni vrh, moramo praviti što više tih, ajde kažemo, zajedničkih projekata vojnih, znači sa ljudima sa istoka i zapada. Zašto? Tako je. Upravo, dakle, kupovina naoružanja od jednih ili drugih zapravo šta radi? Pa jača te druge države, najjača nas. Znači, moramo mi jačati. A s druge strane, ako imamo partnerstvo sa istokom i zapadom, znači istočnim zapadnim silama. Na taj način mi razvijamo tu vojnu industriju zajedno. Onda nije u interesu ni jednima, ni drugima da sutra dan, ako dođe do sukoba, ti kodovi izostane. Bravo, Zorane, jer to je ono što Jugoslavija, ona Titova Guta voli to da kaže, radila, gde u stvari je pretakala sovjetsku ili američku tehnologiju kroz naše finalne proizvode. I bilo je zajednički projekat, zapravo sa Amerikom u izgradnji i projektovanju jednog vrlo ozbiljnog aviona. Mislim, vreme baš te... Ja sam Kruševljanin, pa iz Trstenika znam ta hidraulika koja se pravila bila... Za Boeinga. Takođe moram iz zemljaka mog da, što kažu, pozdravim i sa te strane. Ja sam stari Trsteničanin, inače rođen u Kruševcu. Tako da mi znamo vrlo dobro kako vojna, ako neko zna, znamo mi kako vojna industrija funkcioniše. I nadam se da će prva petoletka da dobije samo nadgradnju i podizanje kapaciteta, jer mi imamo stručnjake, imamo sve. Dakle, ovaj pristup zapravo će pokazati i nešto drugo, ne samo razvoj vojne industrije, već i stvarno
ajde da kažemo taj način, volje za ekonomskom saradnjom. Neka onda tu i Istok i Zapad pokažu koji ko stvarno žele iskreno da sarađuju sa Srbijom i da jačaju ekonomski. Dakle, sve je to povezano i eto, možemo na taj način dati otvorena vrata i kazati, eto, izvolite, mi imamo... I tu ćemo vidjeti ko hoće partnerstvo s nama, a ko u stvari biznis varijant. To je suština. Da, ali samo ne samo da zaboravimo da smo, na primjer, od 2006. godine upravo sa Ruskom federacijom imali svega 12 vojnih vežbi do danas, dok smo sa druge strane sa Sjedinjenim američkim državama imali 150 vojnih vežbi, a u tome korist govori da je Republika Srbija mnogo uložila i u samu opremu i u samo naoružanje, dok sa druge strane opet se okrećem da Ruska federacija i dalje ima staru doktrinu obuke, ima stare u stvari te vojne opreme. Ja sam slušala stručnjake koji su jako upoznati sa tim obukama, da oni još uvijek imaju obuku gde oni trče i gde viču ura, svi znamo šta to znači, i da do dan danas se radi na tim obukama. Shodno time mi moramo da učimo upravo od lidera, od onih koji su zaista najbolji, ne koji su samo pod znacima navode i pod svetom, zato što oni govore i hvale se, nego upravo... To mislite na Amerikanca? Pa Sjedinjene Američke Države su se pokazali tekako da su... Ali... Ono što ćemo sigurno da pomenemo, imamo toliko vreme da guto, a to su tako stvari oko referenduma. Jeste. I stanje oko referenduma koji se bliži. Toliko toga se priča i te priče su vrlo često kontradiktorne, ali ono što je onako nedopustivo, to je da se barata sa nekim dezinformacijama, a sve u cilju zloupotrebe tog referenduma. Tu konkretno mislim da ta dezinformacija se odnosi na to da je to korak ka priznanju Kosova, što, mislim, sasvim sigurno nikakve veze nema, jer to što se traži kao promjena u Ustavu se odnosi isključivo na pravosuđe. Prvo je jasno rečeno kakva se zapravo promjena traži. I pokušaj, ali kažemo, nekog vrsta, neke vrste spina da je to, ajde kažem, neko predvolje za priznavanje Kosova. Zapravo, vidite, tu ta politizacija je uvijek nekako prateći deo u našoj državi. Dakle, ovdje je veoma jasno, a pre svega proizlazi iz nezadovoljstva. Svi vrlo dobro znamo i vidimo da se građanstvo žali na sudstvo i tužilaštvo. I šta sad tu može da se uradi? Pa da jednostavno se podigne kapacitet. Pa kako se diže kapacitet? Pa određenim, ali kažemo, unapređenjem. I zapravo je to veoma bitno reći da jednostavno u ovom periodu vidite koliko je ostalo i imamo referendum, imamo izbore. Zapravo ljudi su sa svih strana pritisnuti sa toliko informacija da više ne mogu da jednostavno znaju šta je prava i jednostavno čista slika. I tu je suština reći. Dakle, niko tu zapravo nema nekih silnih namjera, već ide se ka nečemu što je već duži period viđeno kao nešto što nedostaje tužilaštvu i sudstvu. Dakle, vidimo da su to izdvojene, ali kažemo, institucije koje jednostavno ne funkcionišu kako treba funkcionišu. Ali svakako pokušaj da se spreči politički uticaj, odnosno uticaj skupštinske većine na sudije. Pa vidite, pa ajde kada vidimo u prethodnom periodu kako se to radilo, ko je birao sudije. Pa oni kojima je odgovaralo da se tako da odnose odluke. Dakle, tu je bilo i tekako... I ko je smenjivao sudije. I tekako, tako je. I tekako političkih uticaja na sudije i na tužilaštvo. E, upravo, kako bi se to stavilo rez i prekinulo, tražilo se način da se iznađe kako da se podigne kapacitet. I to je suština. Nema tu mnogo nekih drugih skrivenih, da kažemo, stvari. Da, ali ono upravo što imamo prilike da vidimo i na društvenim mrežama, Biljana i ja smo često to govorile, ne samo u jutarnjem programu, već i u ranom jutru, koliko društvene mreže mogu da nas obmane na neki način i da nam stvore tu lažnu sliku. Uglavnom viđam sada na internetu Instagram, Facebook, zaokruži ne, a ljudi ne znaju uopšte čemu se radi u stvari i onda nekako im to dolazi, ali ajde malo da pojasnimo to, u stvari zašto da, pa i zašto ne?
Upravo tako. Zašto neki pišu ne? Kao što je kolega Milosavljević rekao, ljudi su zatrpani lažnim informacijama, a pored toga, kao što ste vi rekli, društvene mreže imaju jak uticaj, jer znamo da... I poguban. I poguban, jer znamo da mnogi ljudi ni ne gledaju televiziju, apsolutno ni ne znaju šta se dešava, nego se isključivo informišu preko društvenih mreža, a društvenim mrežama kruže dezinformacije, upravo koje je i gospodin Gutić spomenuo, i zato moramo da znamo i da budemo pažljivi gde ćemo da se informišemo, jer društvene mreže vrlo vole te dezinformacije, pogotovo kada se tiče ovakvih nekih državnih stvari, jer ljudi nisu upućeni, apsolutno ne znaju šta oni zaokružuju i šta je referendum. Mi moramo da, u stvari, moramo da unapredimo upravo sudstvo i ceo taj sektor kako bismo mogli da idemo napred, jer pojedincima sada zna zašto njima ne odgovara upravo da imamo reforme u tom sudstvu, jer po njihovim postupcima njima to apsolutno ne bi odgovaralo, a sa druge strane žele da predstave upravo tim dezinformacijama da je to nekakav referendum, korak za Kosovo, što apsolutno nije tačno. I ti ljudi koji se bave tim zaokruživanjem ne, oni vrlo dobro znaju kako da te informacije plasiraju na društvene mreže gde su ljudi najaktivniji, da biraju upravo starosne dobi ljudi koji znaju da će da izađu na referendum, a sa druge strane uvlače ljude u jednu veliku zabludu. Tu postoje celi IT sektor i tih ljudi koji se bave upravo tim društvenim mrežama i koji vrlo dobro znaju algoritme društvenih mreža i znaju šta to voli. Jer smo svedoci da upravo, na primjer, Facebook, društvena mreža, ona i tekako ne sankcioniše mnoge stvari koje bi trebalo da sankcioniše, a pogotovo dezinformacije, jer oni svakim kliktajem, svakim upravo lajkom, šerom, podelom i bilo šta, oni zarađuju novac. I njima je samo u interesu da se zaradi novac. Oni su mnogo unapredili te svoje algoritme i dozvoljavaju da mnogi akteri, mnogi ljudi, pa čak i lažni profili, da se obrazuju po znacima navodi, da znaju kako će to da predstavi na društvenim mrežama, kako bi ljudima bilo aktivno. I svaki komentar njima znači, a pogotovo onima koji žele da dođu do cilja da taj referendum ne uspe. I uglavnom se ljudi pitaju, pogotovo stariji ljudi koji nemaju dovoljno, da kažem, obrazovanja vezano za društvene mreže i za, da kažem, elektronske uređaje, oni kažu, pa da, ali meni to tako stiže, stalno mi se pojavljaju ti tekstovi, ali jako je značajno ko stoji iza teksta. Jako je bitno dole pogledati ko je autor. Ne može autor da bude neko ko nije kvalifikovan uopšte da priča o takvim stvarima. Ali to je, kad se potpiše, nije garancija da je to autentičan... Ljudi moraju da paze, pogotovo ovo doba, upravo kada kliknu na taj link, šta je upravo gore u tom linku koji je sadržina, koja je URL takozvana adresa, da li je to prava adresa, jer pojedini upravo ti IT timovi, oni mogu da stvore nove stranice koje liče na neke način i onda ljudi se poistovećuju sa tim u stvari stranicama koje njima deluju i misle da su to verodostojni, na primjer, pojedini portali, što apsolutno nije tako. U korak sa time se moramo upravo boriti i zato je bitno da mi kao država upravo sarađujemo sa vodećim softverskim kompanijama kako bismo rešili ove probleme koje sa druge strane ne moguće rešiti, jer vlasnik Facebooka, njemu nije uopšte u interesu da sankcioniše sve te stvari. Ljudi moraju da budu obazrivi. Evo, iskoristit ću priliku da kažem da pogotovo za novogodišnje i božićne praznike da apsolutno ne klikću na razne ponude, takozvane poklone, da dele svoje bankovne račune, da dele svoje podatke, pa čak ni broj telefona, zato što sve te društvene mreže, one ako su jednom uzele vaš kontakt telefon, vaš mail, nikada vam više neće poslati mail da vam traže za neku verifikaciju, na primjer, vaše ponovo podatke. To su znači sve hakerske grupe, to je krađa od stvari identiteta i da se mi pazimo upravo za ove novogodišnje i božićne praznike zato što oni najviše deluju u tom periodu. Jeste, novogodišnji dan. Gospodine Miletiću, da li bi mogli da kažemo referendum jednako nezavisno pravosuđe? Vrlo je važno. Prvo, Guto, svaka čast, ta tema mora da se, kako da kažem, pokreće. Mi smo, naravno, referendum je relativno... Na kraju da se objasni narod o čemu se radi. Mi ne možemo. A neka narod onda zaokruži šta hoće. Pa naravno. I sad, ako pričamo sad, evo, to je ta ozbiljna teza, da li je ova promena ustavna, da li će dovesti do nezavisnijeg sudstva. Ako govorimo nezavisnijeg od političkog uticaja, partijskog uticaja, apsolutno.
To je nemoguće onda i baš zato... Pa to je i cilj. Naravno, i to je cilj s jedne strane. S druge strane, koja vladajuća struktura bi poželjela da nema uticaj na sudstvo? Znači, da kada je paradoks. I ispada da, u stvari, vladajuća stranka razvlašćuje sama sebe. I to bi trebalo da je dobro i da se sve podrži. Ali vi vidite odjednu mobilizaciju na drugoj strani po svaku cenu da taj referendum ne prođe. I ja gledam, meni stižu neke poruke, nikako nemoj ovo, nemoj ono. Slušao sam i koleginicu Milicu Đurđević kada objašnjava da je to unikalno, da niko nema takav model, a da ga eto primenjuju kod nas i tako dalje. Što ozbiljno može da bude i što se zapitamo i tako dalje. Ali šta želim ja da istaknem tu suštinski? Ono što mene najviše opterećuje je činjenica da smo na neki način bili, da nam je to nametnuto pre izbora da završavamo, znači mjesec i po dana, dva pre izbora, da se bavimo novim podelama u društvu. Meni to smeta izuzetno. Volio bih da ne dajemo šanse za polarizaciju društva. Ovde sad nema veze sa tim zakonom, niti će imati veze sa time da li je to bolje ili gore. Imaće veze sa time ko će nadvladati, da li će pred izbore pokazati ove opozicione strukture da imaju bar polovičnu većinu. Ali objektivno najbitnije šta je korisno za ljude. Sadržaj bi trebao da je najbitniji, ali govorim koliko se vrši zamena teza i koliko je to opasno. Taj trenutak koji je izabran će biti politiziranja, odnosno politikanstvo, nad suštinski važnim pitanjem koje bi moralo se razrađuje mnogo dublje, mnogo sadržajnije. Morali bismo da imamo stručna lica baš za te pravne aspekte. Ja sam ekonomista. Pa tako nešto je i planirano koliko se... Da se približi ljudima to na narodski način. Ali tu nije pitanje prodaje Kosova ili ne znam ja šta, kako neki pokušavaju da proture. To je apsolutno, nema nikakve veze sa time. Imali smo pitanje oko referenduma i oko raznih tih stvari. Znači, moramo samo da imamo malo više, čini mi se, mudrosti da ne nasedamo. Ovdje se radi o jednom sistematskom pristupu Srbiji gdje se traže slabe tačke u društvu koje treba pokrenuti, polarizovati društvo i eventualno oslabiti Srbiju. To je onaj jedan strateški plan stranih službi. Zašto? Zato što se tako slabi pregovaračka pozicija Srbije, zato što se izjednačava situacija u regionu. Ako mi postajemo lokomotiva, onda ovi naši susedi mogu da kažu, čujte, ma kakva je Evropa, ona šta nam daje, samo nas mrsi konce. Evo je Srbija koja je spremna, naši ljudi, što jeste tako, što je da bude sve, što kaže, gore po međunarodne te faktore, mi smo zaista orijentisani ka našim komšijama, našoj braći tu. I hoću da kažem, i tu se onda mi preuzimamo tu spontanu lidersku poziciju koja mnogima smeta. Zato ta mržnja se neguje u Bosni i Hercegovini. Zato međunarodna zajednica umjesto da pomaže, imate Incka koji podgreva praktično sukobe tim nekim zakonima i tako. Govorim, koliko je ta igra složena i ne bi trebalo davati šansu kad smo mi u pitanju da ta polarizacija društvena može da bude izraženija. I ja naravno sve što razmišljam je kako da mi uđemo u taj legalni okvir. Znači, da izbori normalno prođu, da narodna volja bude na pravi način reprezentovana i da posle toga nemamo obstrukciju države ili kako mnogi planiraju neke nemire, voleli bi mnogi da mi budemo nestabilna zemlja. To prosto moramo da sve te mogućnosti minimiziramo. Zato se baš ne mislim da je ovo pravo vreme, ali ako već je to sve završeno, ako su tako odlučili, onda mora da budu ljudi detaljno upoznati i moramo da pričamo o tome. Dakle, gospodine Milosavljević, šta je veća garancija, da budemo potpuno jasni, šta je veća garancija za nezavisno sudstvo i pravosuđe, tužilaštvo i sudstvo, da li volja skupštinske većine ili odluka Visokog saveta sudstva i tužilaštva u kome bi se nalazili kredibilni ljudi, stručni kredibilni ljudi koji bi birali sudije i tužioce? Vidite, suština ovdje je i u balansu. Mi se sećamo da uopšte to ne stavljamo pod tepih. Sećamo se kakva je bila reforma sudstva i na koji način je sprovedena i šta je se desilo. Ovdje imamo jednu veoma složenu situaciju. Dakle,
Posmatrajući iz ugla da trebamo da dižemo kapacitete naših institucija, to je jedini način. Jer vidimo da tužilaštvo, sudstvo i tužilaštvo je problem. Evo, uzmemo jedan praktičan primjer. Evo, imamo hapšenje, određena hapšenja, sve se sprovede, službe odrede svoj posao i dođe se do sudstva i tužilaštva i op, šta se desi? Ne funkcioniše. Puste ih. Ili ne dobiju dovoljno kazne. Dakle, tu nešto mora da se uradi. Tu nešto mora da se uradi. Kapacitet tih institucija mora da se podigne. A s druge strane, imamo i komentare gde se kaže, dobro, iz parlamenta idemo Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva. Znači, i tu mora da postoji balans. I sa jedne i druge strane. Ali... U kom smislu? Pa u smislu da sutra dan i Visoki savet sudstva i tužilaštva zapravo ne stvara nešto kao što su partije radile. Pa ne, ali ako tu sede ljudi kredibilni, stručni... Ako je to stvarno, a verujem u to da jeste... A cilj je to. A cilj je to, onda smo mi napravili dobar potez. I tu je jasno. Znači da struka preovladava našim institucijama, jer zapravo paralizovanje institucija i nefunkcionisanje do maksimuma je upravo zato što se institucijama ne nalaze stručni ljudi onako kako to zapravo ta institucija zahteva. Dakle, ako je to razlog, onda smo mi zapravo na pravom putu. Pa šta bi drugo moglo da bude? Nema druge. Znači, sad se pokazamo. Ali ko arbitrira? Mnogo je to složeno. Ko preuzima odgovornost da će ti stručnjaci biti zaista tog nivoa stručnjaci? Ko je to struka? Pa zato sam rekao da... Pa onda, da li je moguće korumpirati te stručnjake, odnosno imamo i tajkune, znamo kakva je borba bila u Srbiji da se obuzda. Znam, ali ne možemo a priori da odmah proglasimo te ljude kao... Ne, ali izazovi su. Govorimo o izazovima. Naravno da su izazovi. Koje treba obraditi sa svih uglova da mi razumemo, kao ljudi koji slušamo o tome, da razumemo kako ti izazovi će biti nadvladani. Kolega želi da kaže ovde ko će to garantovati. Šta je garancija? Pa garancija je kredibilitet tih ljudi. Šta je garancija? Na kraju krajeva oni će biti krivi ako su negde napravili propust ili promašaj. Da. A s druge strane imamo... A ovde je kada to skupštinska većina uradi, onda bude po onoj dečoj mir, mir, niko nije kriv. Upravo, veoma je složen proces. Zato se treba detaljno obrazložiti i objasniti, jer u suprotnom... Moguće su spekulacije. Mora se biti jasno. Pre svega da ovo nema nikakve veze sa promenom Ustava i uvođenjem na mala vrata priznanja Kosova. To smo rekli da... U stvari, tih destabilizacija možemo da svakako zaključimo, imamo malo do kraja, će biti. I jeste. Evo, Biljana, izvolite. Samo da dodam da su sve informacije upravo dostupne svim građanima, da mogu da se informišu, ali da i tekako verujem da kad dođe trenutak do referenduma, da će se izaći u javnosti, da će se sve tačke upravo obrazložiti, kao što smo imali slučaj da vidimo da se i do sada radilo, upravo da ljudi bi znali šta je to i šta je referendum, jer su pojedini hteli upravo i taj referendum da izrugnu, ali i mnoge druge stvari, jer referendum u stvari to će da bude narodna inicijativa, da će svaki građanin moći upravo da da svoj predlog i na osnovu tog predloga može da se proglasi referendum, da ljudi izađu apsolutno i da se izjasne, što na primjer takođe dovode ljude do zabluda, ali samo bi se nadovezala na početak emisije, jer sam malo kasnila što se tiče svega ovoga oko gasne krize, da i tekako je nama bitna ta upravo diverzifikacija, naravno autonomnost i strane investicije, jer mi moramo da imamo zdravu konkurenciju što se tiče gasnih snabdevača, da bismo bili nezavisni, jer kada je zemlja zavisna od jednog gasnog snabdevača, to nije dobro, i tekako nije dobro za Republiku Srbije, jer samo pojedine zemlje u svetu su gasno nezavisne. Naravno, prvo je Rusija, Sjedinjene Američke Države, Saudijska Arabija, Katar, i znači te zemlje su jedine koje su nezavisne od gasa. Mi moramo da imamo zdravu konkurenciju i samim tim naravno dobro je da se predsednik što se tiče gasa i svega toga dogovorio sa predsednikom Putinom, ali mi moramo da imamo zdravu konkurenciju da bismo bili još više naravno nezavisni, da možemo da biramo. Pa još uvijek je teško da imamo ovu konkurentnu drugu ruku za nabavku ako se radi o Krku i tamo onom skladištu gasa i mislim to teško da može da bude konkurentno po ceni.
jeste po ceni, ali upravo kad budemo imali konkurenciju, imaćemo i drugi raspon tih cena od drugih snabdevača. To je činjenica. Vidjet ćemo šta će to sve da nas očekuje u budućnosti. Evo još kratko. Dodao bih samo još tu jednu situaciju. Vidimo da polako se malo i u Evropi gasna situacija malo menja. Holandija je zapravo, ali kažemo, ta berza sa preko 2000 dolara. Sada je gas spustio se na mnogo nižu cenu. Dakle, vidim i taj uticaj semičkih država koji šalje tanker, mislim nekih određenog tržina tankera je poslata, kako bi se zapravo stavila mogućnost, ajde kažemo, uticaja i sa druge strane. A što je dobro? Mislim, za Evropu to je dobro da jedni i drugi utiču u toj utakmici kako bi se jedna od moci spustila. Eto, to je suština. Da. Hvala vam puno što ste bili gosti Vikend jutra. Hvala. Hvala i vama.